Hvala. Dobro jutro. Evo, kada je u pitanju trenutna epidemiološka situacija u Republici Srpskoj, dobili smo potvrdu iz Instituta za javno zdravstvo za 4 nova slučaja osoba zaraženih koronavirusom u Republici Srpskoj. Tako da konstatujem da trenutno u Republici Srpskoj u ovom trenutku imamo 8 potvrđenih slučajeva osoba oboljelih od koronavirusa. Kada su u pitanju nova 4 slučaja, znači radi se, da tako kažemo, 2 nova klastera. Radi se o muškarcu i ženi koji su proveli svoj odmor na skijanju u Austriji i ono što je značajno, bili su u kontaktu sa osobom koja je u Hrvatskoj potvrđena kao zaražena osoba od koronavirusa. Tako da je epidemiološkom istragom jednostavno se i to utvrdilo, a drugi slučaj se također radi, kao drugi klaster, opet o muškarcu i ženi koji su bili u kontaktu u Sloveniji sa potvrđenim zaraženim slučajem, tako da se o tom klasteru opet radi o osobama koje su, da tako kažem, u kontaktu bile sa osobama zaraženim od koronavirusa van Republike Srpske. Moram reći da u jednom i u drugom slučaju su se osobe po povratku u Republiku Srpsku uredno javile higijensko-epidemiološkoj službi, da su uredno praćene i da su u skladu sa procedurom nakon uzetih laboratorijskih briseva potvrđena pozitivnost kod oba ova klastera. Higijensko-epidemiološka služba je na terenu. Oni dalje rade, naravno, pregled prvih kontakata, rade dalje epidemiološko istraživanje i prate navedene osobe. Moram konstatovati da se svi osjećaju dobro, znači nema vitalne niti bilo kakve druge ugroženosti, tako da će ih zdravstveni sistem pratiti shodno onim procedurama svim o kojima smo govorili u nekoliko prethodnih dana. Što se tiče trenutne situacije, znači pod zdravstvenim nadzorom u Republici Srpskoj je 376 osoba koje su doputovale iz područja zahvaćenih koronavirusom. Nadzor je završen kod 122 osobe, a trenutno i dalje na snazi 87 rješenja zdravstvenih inspektora. U UKC-u Republike Srpske trenutno se u izolaciji nalazi 5 osoba, 2 osobe koje su potvrđene i koje su otprije tu i 3 osobe za koje se čekaju, znači, laboratorijski nalazi. Tako da procedure, znači, koje se rade i praćenje samih pacijenata redovno obavljamo u skladu sa svim onim o čemu smo govorili, naravno, i prethodnih dana. Ja ovom prilikom želim da kažem da sad ulazimo u jednu fazu koja je značajna u smislu mogućeg pojave daljih slučajeva u Republici Srpskoj. Mi ćemo u Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite zajedno s institutom saopštavati putem saopštenja promjene u okviru same epidemiološke situacije, tako da ćemo tako nastaviti dalje da radimo i da javnost redovno informišemo o svim onim promjenama i izmjenama koje imaju. Naravno da se pojavljuju u javnosti različite vrste informacija o broju slučajeva. Mi sve radimo kako procedura nalaže, odnosno kod potvrde, onda konstatujemo da je slučaj potvrđen. Bilo kakva sumnja ne znači da je slučaj potvrđen i ne možemo naravno da konstatujemo ništa povodom svakog takvog pojedinačnog slučajeva. Ono gdje se situacija promijenila u odnosu na jučerašnji dan na globalnom nivou je svakako proglašenje pandemije od strane Svjetske zdravstvene organizacije i to je slučaj u kojem se epidemija konstatuje na 2 ili više kontinenata i u skladu sa tom definicijom Svjetska zdravstvena i proglašava pandemiju. Same preporuke za pandemiju nisu mnogo daleke od onoga što se veže za samu epidemiju na pojedinom području, s tim što sada i drugi kontinenti na kojima nema značajno zabilježen slučaj pojave koronavirusa moraju da postupaju u skladu sa preporukama Svjetske zdravstvene organizacije, koje je direktor Svjetske zdravstvene ukratko izložio, a koje se odnose na međunarodne zdravstvene propise iz 2005. same Svjetske zdravstvene organizacije, a koji se odnose na pripremite se i budite spremni. I mislim da je to nešto što mi konstantno radimo u posljednjih 7 dana. Govorim o ovim širim mjerama kada je u pitanju sama javnost. Otkriti, zaštiti i djeluj. To je onaj dio same zdravstvene službe i zdravstvenih profesionalaca koji rade na terenu, u smislu same kućne izolacije i zdravstvene inspekcije na terenu, u smislu same hospitalizacije oboljelih osoba u samim bolničkim ustanovama i naravno da se definiše ono što je vrlo važno, a to je da se smanji prijenos. Ukoliko ste malo pratili situaciju epidemiološki, želim da kažem, ono što je vrlo važno i što sam ja naglasio i juče u svom obraćanju javnosti je da sve aktivnosti i sve mjere koje donosimo i prema javnosti, donosimo prije svega da sačuvamo zdravstveni sistem pritiska koji je moguće da nastane u slučaju većeg proširivanja same epidemije, prije svega na one koji vitalno budu ugroženi, a koji će značajno se javiti u tom slučaju jedinice intenzivne njege. Nijedan zdravstveni sistem u svijetu takav pritisak ne može da izdrži, kao što vidite šta se dešava u Italiji, da su bolnice u potpunosti okupirane, da ljudi jednostavno su u prilici da vrše trijažu u smislu onoga ko će ili neće da se liječi na kakav i koji način. To je ogroman pritisak, a treba sačuvati i ljude prije svega koji rade, a naravno pružiti kvalitetnu zaštitu, zdravstvenu zaštitu samom stanovništvu. Što se tiče samog utvrđivanja, da tako kažem, pozitivnosti, moram reći da su nadležne laboratorije zato opet u skladu sa procedurom, a i tu radimo odgovarajuću trijažu onih koji treba da urade test, odnosno onih koji treba da u određenom trenutku sačekaju da im se uradi test, a to su Institut za javno zdravstvo i UKC Republike Srpske, koji to prije svega radi za svoje pacijente koji su u hospitalizaciji, a institut radi za sve ostale bolnice i naravno za one koji se potvrdi da bi iz higijensko-epidemioloških službi bili upućeni na ovu analizu. Ono što još moram da kažem je da je to jedino relevantan nalaz. Zbog čega? Zbog toga što mi kroz te laboratorije radimo takozvanu eksternu potvrdu kontrole kvaliteta samog urađenog nalaza. Da vas obavijestim da je institut poslao svojih prvih 12 uzoraka u Berlinu laboratoriju putem Svjetske zdravstvene organizacije koja je potvrdila da su svi uzorci onog rezultata kako ih je i institut definisao. Molim građane, odnosno u ovom trenutku više ne molim, niti apelujem, sad tražim da se laboratorijski nalazi ne rade u privatnim laboratorijama, jer to nije mjesto koje nam garantuje da je nalaz validan kada je u pitanju definisanje same pozitivnosti ili negativnosti na koronavirus. Zdravstveni profesionalci će procijeniti da li ste ili niste u potrebi shodno epidemiološkoj analizi i vašem zdravstvenom stanju da uradite takvu vrstu nalaza. Mikrobiološke analize se znači radi na referentnim mjestima za sve one koji ne poštuju zakon koji kaže da u okviru zdravstvene zaštite je zabranjeno obavljanje mikrobiološke djelatnosti u privatnim zdravstvenim ustanovama, podrazumijeva vrlo, vrlo visoke kazne. Očekujemo od građana i tražimo od građana, ali i od onih koji imaju privatne zdravstvene laboratorije, da se ne upuštaju u ovakvu vrstu avanture. Hoću da kažem da u Republici Srpskoj nije proglašeno vanredno stanje, nalazimo se u vanrednim okolnostima. Vanredno stanje je termin koji se koristi u skladu sa zakonom o zaštiti i spašavanju, podrazumijeva drugi način definisanja. Ovo je još u skladu, ove sve preporuke koje donosimo u skladu sa zakonom o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti i to je nešto kako i na koji način upravljamo trenutnom situacijom. Naravno da su se u javnosti pojavile različite vrste informacija da li treba zabraniti ovo ili ne treba zabraniti ono. Opet na pominjem, situacija se procjenjuje iz trenutka u trenutak. Ovo sve što smo uradili, napominjem, uradili smo preventivno. I možda ste ispratili izjave pojedinih diplomatskih predstavništava, da li naših u Italiji ili italijanskih u Bosni i Hercegovini ili negdje drugdje u okruženju. Očekuje se povratak građana koji rade privremeno, koji imaju privremeni boravak, kako u Italiji, tako i u Njemačkoj, tako i u Francuskoj, zavisno od stepena i širenja koronavirusa. Mi ne želimo da dočekamo naše građane koji će se vratiti na takav način da imamo mogućnost da se širenje virusa proširi kroz one mjere koje smo donijeli, a da ih nismo primijenili. Zato molim javnost da razumije zbog čega se donose ovakve vrste preventivnih mjera. Ne želimo da dočekamo situaciju u kojoj će se koronavirus proširiti još više, pa da onda donosimo određene preventivne mjere. Preventivne mjere se donose prije samog dešavanja. Kada su u pitanju različite vrste drugih ustanova koje možda prvim mjerama nisu bile obuhvaćene. Ja sam jučer odgovarao da je dosta njih u nadležnosti jedinica lokalne samouprave. Štabovi, odnosno koordinaciona tijela na nivou jedinica lokalne samouprave će procjenjivati opravdanost takve vrste zahtjeva, jer oni kroz same svoje domove zdravlja prate trenutnu epidemiološku situaciju. I to je vrlo važno da se zna. Naravno da postoji mogućnost da se pojedine mjere još pooštre, ali je to stvar trenutne situacije. Situacija se, kao što vidite, rapidno mijenja. Ako pogledamo samo broj umrlih osoba u Italiji koji iz dana u dan se rapidno mijenja, onda moramo biti svjesni da moramo biti spremni na različite vrste mjera, a što je još važnije, te mjere moraju da se provode. I to je ono što mi, građani, treba da u ovom trenutku radimo. Mjere koje smo donijeli mi donose se i u okruženju, ali ne samo u okruženju, nego i u, da tako kažem, u samoj Evropi koja je u ovom trenutku najviše zahvaćena koronavirusom, tako da mi nismo nikakav izuzetak, nego samo želimo odgovorno da se ponašamo prema našim građanima i prema svemu onome što u ovom trenutku imamo kada je u pitanju pojava koronavirusa u Republici Srpskoj. Hvala.